Znaš kako ono u Americi imaju, kažu American dream. Pa što mi ne bismo mogli ovdje da imamo neki balkanski dream? Osnovna negativna stvar vezana za društvene mreže je, ti se sad mi pada na pamet, onako drastični primjer, uzmete jednu vaznu veliku, ovako razbijete. Gdje si ti, bebo? Mnogi ljudi imaju problem reći ne. Znaš šta, kad pomenemo Donalda Trumpa, pročitao sam sve njegove knjige, ali znaš li ti šta se meni desilo u prošlosti, ja sam... Leone, pošto je meni malo zahladnjelo, a da ne bude ono, znaš, da trpiš, u životu ne treba trpeti. Koliko je važna zahvalnost? Hey. Ja, odlično. Divo. Još jedan. Ja, bože, ćao. Hvala na druženju. Kako divno gostovanje. Jeste, kratko i slatko. Evo, Milane, mi onda možemo i nastaviti. E, pa divno. Prvo bih želio da te pozdravim i da ti se mnogo od srca zahvalim što si pristao da podijeliš sa nama svoje iskustvo, svoju neku životnu priču, neko svoje znanje, umijeće i tako dalje. Hvala tebi puno, Leone, na pozivu. Zaista nekako zadovoljstvo mi je da budem na ovakvom YouTube kanalu u grupi ljudi koje si ti odabrao i eto, nadam se da će možda nešto inspirativno izaći iz svega ovog i za ljude koji budu gledali. O tebe sigurno hoće, jer ti si baš onako stvarno primjer jednog čovjeka koji je uvijek pun nekog nadahnuća, neke inspiracije, zabave, zanimljivosti. I možda evo možemo početi od trenutka kad si ti otkrio neku svoju svrhu i misiju. O, pa to su već ozbiljna pitanja odmah na početku. Znaš kako, ja ne mogu da kažem kad sam bio dete, ono da sam od uvek znao šta ja želim da budem kasnije. Da li ću ja biti doktor, da li ću ja biti, ne znam, profesor ili nešto slično. U svakom slučaju, već negde od srednje škole, ja bih rekao, da je počeo to moje buđenje u smislu da sam nekako imao mnogo više snage. Ja sam tokom tih nekih ratnih godina i tokom tog ranijeg detinjstva mnogo menjao škole, menjao mjesta gdje sam živeo i tako dalje. I onda nekako čini mi se da sam tada bio dosta krki. Ne znam da li je to došlo prirodno ili me je naterao život ili šta god, ali negdje u srednjoj školi prvi put pamtim onako momente kad sam se već osjetio dosta snažnije i onako da mogu da uzvratim, da mogu da se borim za sebe, da mogu da se borim i za druge i da se na kraju krajeva izborim i neke svoje ideale, da tako kažem, a i da pružim svetu oko sebe i tu neku pozitivu. Naravno, nije sve u tome da pružam drugima, nego pre svega i da ja u sebi budem srećan i zadovoljan i tad je negdje krenuo eto taj moj put, možda ako tako kažeš. Da li sam pronašao svoju svrhu i sada nisam prosto siguran, nekako svi mi valjda čak i kad pronađemo to nešto ka čemu stremimo, valjda se desi onda novi neki moment kada možda imamo neki novi izazov i čini mi se da je bez tih izazova teže bi mi bilo u životu, da tako kažem, odnosno postalo bi to nekako dosadnija životna situacija. Da, da. U stvari, baš si dobro rekao, mi po kako se naše iskustvo životno mijenja, možda se mijenja i naša svrha. Pa, upravo tako. baš tako. Lijepo rečeno. Poznat si po društvenim mrežama, najviše po svojoj profesionalnosti, posvećenosti, velikom znanju koje si primijenio, ali i koje si podijelio. Mhm. Obišao si mnogo gradova, ne znam više ni koliko, ja sam isto tebe upoznao tako kad si dolazi u Banja Luku. Pitao bi te ovdje, kakvi su tvoji pogledi na društvene mreže? Znaš kako, evo ti si se pomenuo profesionalnost, pomenuo si te neke ozbiljnije stvari, a s druge strane pričamo i o toj nekoj pozitivnosti, optimizmu i slično. Vrlo često ljudi nekako ne spajaju te dve stvari i zapravo smatraju ako si profesionalan, onda si samo usmjeren na posao, onda si samo ozbiljan i jednostavno tu nema mnogo zabave. Ja od
otkad i znam za sebe, nekako pokušavam da spojim te dve stvari, ali moram priznati da me u nekim momentima života malo mučilo kako će ljudi reagovati na to, kako vide nekoga ko bi trebao da bude profesionalan, ozbiljan, a s druge strane ume da se šali i da pričaju o nekim neozbiljnim stvarima i onda kako će se to odraziti na moj posao. I dugo sam imao onako to razmišljanje, da li ja treba da samo na tim društvenim mrežama koje si pomenuo budem jedan ozbiljan čovek kada pričamo o tim nekim ozbiljnim temama, da delujem i dosadnije, ne bi li me neko ozbiljno shvatio. Međutim, vrlo brzo sam se shvatio da zapravo ljudi vole, odnosno umeju da prepoznaju i jednu i drugu crtu. Uvek znamo svi da ljudi vole zabavne ljude. Mislim, ako sad neko bi rekao možda sam ja zabavan, glupo je sad reći mene, ali takav neki feedback, da iskoristim tu englesku reč, dobijam od ljudi koji me prate na društvenim mrežama. Međutim, umeli su tu da razluče i da zaista kad pričamo o poslu i da kada organizujem svoje edukacije, da zapravo se malo i transformišem, da tako kažem, u jednu osobu koja je dovoljno sposobna da pruži i znanje i edukaciju i da bude i profesionalna, a i da se u svemu tome zabavi. Ja volim takve ljude, mislim, koji su onako i uspešni i umeju da pričaju o ozbiljnim stvarima, ali umeju da se nasmeju i umeju da se šale i prosto ne shvataju život baš samo najozbiljnije. Sada se vratim malo na tvoje pitanje za društvene mreže, kako ih ja doživljavam. Znači, ja ih doživljavam kao jednu platformu koja zaista može da se iskoristi na pozitivne načine. Naravno da društvene mreže nose i svoje neke negativne stvari. Mislim, možemo mi se skoncentrati samo na to, pa onda da sad pričamo sat vremena samo o negativnim stranama, ali zaista ono što su nam donele društvene mreže je meni lično, mi su baš donijeli mnogo u životu. Upoznao sam različite ljude, upoznao sam ljude sa različitih delova sveta i na kraju ih upoznao i lično, upravo zbog društvenih mreža. Uspostavio sam komunikaciju, možda nekad prvo uživo, a potom nastavio je i nekako olakšao, da tako kažem, da se neka prijateljstva održe i godinama upravo putem društvenih mreža. Ja sam 2008. bio na jednom studentskom programu u Americi i upoznao tamo neke ljude iz Poljske. I sećam se kad smo se rastajali, to je meni bilo, slamalo mi se srce, bukvalno. Ja sam bio u fazonu, ja sam pronašao moje neke ljude predivne, kako ću ja sada bez njih i tako dalje. I onda da smo se vratili na svoje, ali smo bukvalno, ja sam mislio možda ih nikad više neću vidjeti, ali sam ih video nakon 3 nedelje, bukvalno. Jer su se i oni vratili za Poljsku, mi smo nešto preko društvenih mreža tad koje su tek krenule, da zapravo Facebook je bio najaktivniji, uspjeli da iskomuniciramo dalje, se dogovorimo, da se viđamo i dan danas se družimo i proslavili smo, eto, u 2018. godine smo se vidjeli u Parizu, proslavili 10 godina i nastavili nekako naše druženje. Tako da to su neke stvarno lepe priče i privatne putem društvenih mreža. Ja sam jednu od najvećih ljubavi mog života pronašao putem društvenih mreža. S druge strane, kad pričamo o poslu, tu je tek nekako počela moja poslovna bajka, da tako kažem. I onda ljudi, kad ja sad pričam, mislim, prvi put sam to tako sad nazvao u ovom razgovoru, poslovna bajka, ali znaš kako ono u Americi imaju, kažu American Dream. Pa što mi ne bismo mogli ovdje da imamo neki balkanski dream, balkanski san? Ja sam zapravo putem društvenih mreža uspeo da ostvarim dosta velike uspehe za naše podneblje i sad ovo možda zvuči glupo, ja ni ne volim da budem osoba neka koja sama sebe hvali, ali opet s jedne strane sam uspeo da imam veliki broj klijenata za čije društvene mreže ja brinem, znači čije društvene mreže ja sa svojim timom vodim. Kada sam izašao iz marketinške agencije, posvetio sam se tome i negde sam bio jedan od pionira koji su freelance radili za različite neke firme i uspeli da unaprede njihove biznise na taj način. Potom sam napravio edukaciju koja se upravo tiče društvenih mreža i nekako sam se odvažio da to napravim ne samo u Beogradu, nego u drugim gradovima u Srbiji, pa i širom regiona. Na jednoj od tih edukacija smo se i mi upoznali i u suštini. To je druga strana gde ja edukujem ljude kako to mogu sami da učine. A onda opet treća jeste to što da me na tim društvenim mrežama prati desetine hiljada ljudi i evo preko 100.000 ljudi i da prosto mogu njima da prenesem bar deo te svoje energije i da li nekog životnog znanja, da li nekih gluposti, ako tako možemo da nazovemo, i zabavnih momenata. Ali u svakom slučaju, eto, sa nekako 3 strane ja sam iskoristio društvene mreže da sve to nekako ima pozitivan uticaj na moj život. Mm-hmm.
Divno je što si pomenuo sve te pozitivne strane društvenih mreža. Možeš li nam reći koje su negativne strane i kako naći sklad i ravnotežu? Znaš šta, osnovna negativna stvar vezana za društvene mreže jeste gubitak vremena i na kraju krajeva zavisnost. Ja nisam neko ko smatra da to ne postoji. Čak i ja sebe preispitujem da li sam previše na društvenim mrežama, da li previše vremena provodim. Čak se ne preispitujem toliko šta to dajem i da li dajem previše svog privatnog, ne. Nego zaista posebnu pažnju nekako posvećujem sada analizi, posebno u posljednje vreme, toga koliko vremena provodim na Instagramu najviše i zapravo šta bi drugo moglo da uradim možda umjesto da budem na društvenim mrežama. Jeste negativna stvar što nekada onako provedemo vreme bez veze gledajući taj telefon ja razmišljam o alternativama koje su. Sinoć sam čitao do negde do pola jedan na knjigu Meše Selimovića Tvrđava i Bože, razmišljao sam tamo niti je telefona bilo, niti ništa. Ona je kako potpuno neki drugi svijet. Opet to isti ljudi kao i danas imaju razne neke svoje životne situacije, ali pokušavam, a kad govorim o toj negativnoj strani, da zamenim nekada telefon upravo, na primjer, sa knjigom ili sa nekom šetnjom po prirodi. I kod mene je tako nekako, ja ponekad umem da pomislim kao drugačije, jer bar kao živim od toga i to mi je posao. Ima mnogo ljudi koji ništa zapravo ne dobijaju od toga mnogo, sem eto što tako pogledaju neke lepe stvari, ok, možda se nekad nasmeju, ali provedu previše vremena na društvenim mrežama i ja, iako se bavim društvenim mrežama, nisam pobornik toga da provedemo pola života na TikToku, Instagramu ili Facebooku, već zaista prosto treba da razmislimo na kraju dana šta nama to donosi zapravo i ima li tu tih pozitivnih strani ili ima više negativnih. Da, uvijek u svemu je onako važno naći ravnotežu, da smo srećni, zadovoljni i... Ali ako smijem samo da dodam ovo još, Leone, na tvom kanalu je dosta ljudi koji su onako okrenuti malo i više i duhovnosti i prosto radu na sebi i možda ova tema društvenih mreža neko može tako biti površno. Mnogi ljudi, čini mi se, koji su malo duhovniji, negiraju društvene mreže, odnosno mnogo češće ističu te negativne strane. I ja ih shvatam na neki način. Sa druge strane, eto, nekako moja možda priča može govoriti upravo o tome na koji način se mogu i pozitivno iskoristiti i na koji način nekako da ih implementiramo život, s obzirom da jesu deo naše svakodnevnice, a da to bude jedan plus, da tako kažem. Ti u suštini i jesi živ i čist primjer jedne sjajne osobe koja prenosi i znanje i ljubav i sreću i možda si mnoge nadahnuo kroz to da pokrenu neke svoje priče, da pokrenu neke svoje poslove. Koliko je važno obraćati pažnju, koliko dijelimo privatnih stvari života, koliko ih trebamo čuvati za sebe, gdje su te neke prave vrijednosti, jer ti se trudiš da ih zaista ističeš. Da. Znaš kako, Leone, kada govorimo o privatnom životu, svako je vlasnik svog života, znaš. I što se mene tiče, sve dok nekom ne štetiš na neki način, dok ne ubiješ, dok ne kradeš, dok negativno ne utičeš na druge ljude, imaš pravo da odlučuješ o svom životu i da radiš ono što ti se radi. Da li želiš da odeš da živiš u šumi ili želiš da podijeliš svoje životno iskustvo na društvenim mrežama ili svaki korak svog dana da se vidi na Instagramu, sve to na tebi nekako. Ja nemam osuđivački stav prema tome uopšte. Sad, znaš, može se raspravljati šta je to dobra granica, šta je to dobar ukus i slično. Ja sam neko ko je dosta vezan za svoju porodicu, ko je vezan za svoje prijatelje, ko veruje u druženje uživo, ko je neko ko voli da pomogne drugim ljudima i tako dalje. I onda nekako i to i čini mi se i provejava kroz ono što ja predstavljam na tim društvenim mrežama, na svim tim elektronskim medijima kojim se pojavim. Tako da
ne znam šta bih ti rekao, znači ima ljudi koji biraju neki drugi način, ima ljudi koji predstavljaju samo fizičko na tim društvenim mrežama. Meni jeste važno da imam i malo i tu neku poruku, da tako kažem, šta sve moguće učiniti, da možda budem primjer nekome, ali opet s druge strane da ne bodem oči previše, ne mislim ja da sam sada napravio sve što je moguće na svetu, ima toliko sjajnih ljudi od kojih ja učim svakodnevno. Ja kažem, Novak, možemo da snimimo jedan story, ono čeka milion ljudi. Novače, kako si od 1 do 10? Evo, te jedno samo pitanje. 11. Bravo, uvek. Hvala tebi. Ali, važne su mi, na primjer, te neke stvari koje sam pomenuo, kao što su porodica, kao što su prijateljstvo, kao što su neke pozitivne vrijednosti, na kraju krajeva, i ljubav prema najrazličitijim stvarima, ljudima, da to mogu nekako prikažem, da tako kažem ljudima, možda nekog inspirišem. Šta je za tebe prijateljstvo? Znaš kako, prva stvar koja mi pada na pamet kada govorimo o rečima koje mogu opisati prijateljstvo jeste podrška. Ja zaista mislim da su ljudi koji su onako sami kao neki list evo sada s ovog drveta padne neki list pa ga ovaj vetar nosi, nekako da im je mnogo teže na neki način. I kad govorimo o prijateljstvu, ta podrška i ta neka lepa reč ili prisustvo u nekim teškim momentima, ali i u onim lepim momentima, zaista meni je važna. Ja sam uspeo da, iako ne vučemo neprijatelje iz detinjstva, jer kao što sam pomenuo u nekom trenutku, dugo sam se često selio i nažalost uopšte nemam nikakav kontakt sa ljudima s kojima sam išao u vrtić ili prvi razred. Volio bih neko da mi se javi. Možda, evo, ja sam po celom regionu išao u te škole, išao sam i u Hrvatskoj, i u Bosni i Hercegovini. Padaju na pamet neke slike, bukvalno. Išao sam u školu osnovnu u Novoj Topoli i tu sam išao drugi razred, ali nešto mi posebno ta škola bila zanimljiva, da tako kažem, uvijek mi je ostala u srcu i tu su neki divni klinci bili, ne znam zašto baš posebno se sećam uvek te škole. Mislim da se zvala Petar Kočić, ako se ne varam. U svakom slučaju, da se vratimo mi na prijateljstvo, odlutak ja malo, zaista sam uspeo kasnije negde u 20. godinama nama najviše da steknem prijatelje sa kojima sam i danas i nekako da povežem čak moje prijatelje pa da se oni zajedno druže. Mislim da to je jedan od recepata da se održi onako društvo. Nisam nikad bio ljubomoran kad sad kao moj je samo prijatelj pa mora biti samo moj, nego ja kad imam ovako dvoje prijatelje pa negde vidim da bi oni mogli neku konekciju da naprave, ja sam u fazonu ajmo družite se vi bez mene, meni je to potpuno okej. Tako da u suštini, ali naravno vidimo se i zajedno. Važan mi je to segment života i nekako osjećam se bogatijim upravo zato što mogu da se oslonim na neke ljude, a ja sam neko ko voli, znaš kako sad mi pada na pamet jedna potpuno druga tema, ali uveren sam da u životu mnoge stvari mi radimo iz koristi. Znaš, nekad radimo nešto iz koristi da bi dobili novac, ali prosto čak i kad date tu neku ljubav i kad osjetite da nekom to znači i kada vam je lijepo zbog toga i to je neka korist jer je kao prosto vam je lijepo zbog toga. I meni je zaista lijepo kada mogu da obradujem nekog, kada se nađem nekom, kada je neko zahvalan što sam tu u njegovom životu. Eto, tako da sad ja proširih malo priče o prijateljstvu, ali jeste to nekako važan segment mog života. Da, baš jeste i zato sam te to i pitao. Šta je za tebe bogatstvo? Pa, znaš kako, pre nekih 10 godina da si mi rekao bogatstvo, prva asocijacija mi je bila vezana za neke materijalne stvari. Međutim, nekako s godinama sazreo sam, hvala Bogu, evo prve stvari koje mi padaju na pamet jesu nekako ljudi i sloboda. Stvarno je bogatstvo biti slobodan u današnje vrijeme, da činiš šta se tebi čini, da radiš šta se tebi radi, da nemaš te neke stege i lance, da li od bilo koga, gazde, roditelja, nekog ko te tlači na neki način. Znači, bogatstvo je zapravo da možeš da živiš život kako ti želiš, a s druge strane, eto, za mene jeste bogatstvo i prosto da budem okružen ljudima koji mi prijaju i na kraju krajeva da mogu također i da zaberem ljude, jer mnogi ljudi su, čini mi se, svakog dana osuđeni da budu sa nekim ljudima
u prostoriji, na primjer, na radnom mjestu koje ne vole, koje ne preziru, koje mrze, e pa meni jeste onda moje životno bogatstvo što mogu baš da biram i što nisam ograničen samo na to. Dešavalo mi se u prošlosti da sam prosto, kada radite za nekoga i tako dalje, osuđen na neki način da budem sa nekim ljudima koji me ne prijaju, ali eto, napravio sam sebi tako život da mogu da biram i životne situacije i ljude sa kojima ću kojima će se družiti i tu slobodu da putujem gdje želim, da radim što želim i eto da sedim danas sa tobom ovdje. Da, da. Pored svih, ne samo i poslovnih aktivnosti, nego i porodičnih i obaveza i svega onoga što čini i sadrži jedan život, kako si uspio ostati svoj, poseban, autentičan? Znaš kako, meni se čini da svako misli valja za sebe da je svoj, autentičan. I jeste na kraju krajeva. Što se tiče toga, sad kad razmišljam, prosto da ti dam neki recept odmah iz glave, uopšte ne znam da li mogu. Jednostavno sam se trudio da ne živim onako kako drugi kažu. Osoba ili osobe koji vam onako daju neki svoje viđenje života su roditelji. Ja obožavam svoje roditelje, zaista, međutim, moja majka, na primjer, dosta autoritativna i tako dalje. I ja ne znam da kažem recept koji je to bio da ja ipak uspem da nekako ne budem pod njenim nadzorom konstantno, već prosto da biram sam. Kada sam prvi put možda tako nešto uradio, kada se ona protivila, a ja sam ipak opstao u tom svom cilju da uradim kako sam želeo, i kad sam shvatio koliko mi je to donelo, onda sam se odvažio i kasnije da to činim, ne samo vezano za roditelje, ne sad na neki agresivan način, nego prosto da shvatim da za neke stvari ipak vi najbolje znate. Ja volim da čujem iskusnije ljude, volim da saslušam određeni savjet, ali verujem u to da ipak treba slušati sebe. Čini mi se da mnogi ljudi žive tuđe živote, odnosno prosto po nečijem receptu. Čini mi se da kad tad se pokajate valjda zbog toga. E onda sad dolazimo do toga da ti onda možda zaista jeste recept kako ostati svoj i autentičan, jeste da ipak slušate sebe. Jer nešto u srcu, ipak sigurno u duši ili kako god, u kom god organu postoji što jeste zaista autentično i što vam govori ipak neke stvari kako treba a kako ne treba i tako dalje. Meni je značilo u životu kad sam naučio i šta ne želim. Pa onda nekako da budem srećnije upravo zbog toga. Ok, ne želim to i reći ću ne i nemam nikakav problem vezano za to. Mnogi ljudi, baš si super naveo mene na sljedeće pitanje, jer mnogi ljudi imaju problem reći ne. Šta nam možeš reći o tome? Kako prevladati to? Znaš kako, mislim da je to povezano također, mislim sa raznim faktorima povezano, koliko sam shvatio, ali dosta i sa nekom stidljivošću. Znaš, jer kao šta će neko reći, kako ja kažem ne, mislim, ili kao sad, evo, slikaj se ovdje, tebi se baš ne slika ovdje, ti bi dva koraka desno, ali kao ne želiš da kažeš to jer kao nekog ćeš uvrijediti, slično. Ja sam shvatio da postoji način da kažeš ne, a da ne povrediš nikoga. Jer to je vrlo verovatno mnogima neka kočnica, jo, kao šta će reći neko, šta će misliti ako ja ne želim. Ja smatram da postoje apsolutno legitimni, fini načini da izbjegneš to što ne želiš. Znači, ne mora to biti katastrofalno iskustvo da nekom kažeš ne. Ne mora da te crvenilo, da budeš sav crven. Ja sam imao u prošlosti, na primjer, u srednjoj školi, kad mi je neprijatno, ja sam pocrvenio, Leona, znači jako pocrvenio. I onda su mnogi ljudi govorili, jao, dobro, odnosno ne mnogi ljudi, nego neki kažu, dobro je dok pocrveniš, ima u tebi kao nešto. Mislim, moram priznati da sad manje pocrvenim, ne znam da li je to loše ili dobro, ali povezujem sa tim zato što sam nekako samouvereniji i mogu da se izborim šta god da neko pomislio ili šta god da neko rekao ili šta god da neko žele od mene, a ja neću tako, hoću po svom, da prosto na lijep način to mogu da kažem. U suštini, s druge strane, mnogi ljudi su i nesigurni i nisu sigurni u to svoje ni da i ne i onda tako nekako život ih nosi, kao što evo danas ja pomenuh i asociraju me ovi
o lišće sa drveća koje onako, ja bih nekako, bilo bi mi poražavajuće u životu da budem taj list koji onako ide samo kako vetar želi. Zapravo se osjećam mnogo moćnije i bolje u životu zato što bar kratkoročno, ne moram se znati za 10 godina i 20 godina šta želim, ali znam šta želim danas ili sutra ili ove nedelje ili narednih 5-6 meseci i to je nekako, meni je lakše živjeti s tim i smatram nekako da mi je život zbog toga možda lepši i ja se osjećam bolje. Ti si jedan izuzetan primjer nekoga ko radi i na i lični razvoj i duhovni razvoj i otvoren si za... Otvoren si, imaš otvorenu dušu, imaš otvorene poglede, imaš široka shvatanja. Šta je neko najzanimljivije iskustvo koje je na tebe najviše uticalo i za lični razvoj, nešto što je najviše za tebe doprinijelo tvom ličnom usavršavanju i šta je ono što je najviše doprinijelo tvom duhovnom rastu? Znaš kako, ja sam u jednom trenutku života osjetio zaista da želim još da učim. I smatram da... je baš nekako čudno što učimo o najrazličitim stvarima, a ne učimo o sebi. Ako bih ja birao jednu stvar šta treba u životu onako za života savladati, naučiti potpuno, izučiti, da tako kažem, onda se to vi. Onda sam to sam ja, znate. Neko uči ceo život posveti matematici, ne znam, geografiji ili kako god, a ne spozna sebe. I to je zaista jedna grehota, da tako kažem. I ja sam u jednom trenutku shvatio da postoje određeni neki ljudi koji bi možda mogli da me nauče nekim lekcijama kojim ja nisam svestan. I žao mi je što to, nažalost, nema ni u našem obrazovanju. Mislim, učimo, kao što rekoh, mnoge predmete, a ne učimo o sebi. I sad, naravno, da neko možda kaže, pa da, ali imaš i ovakve i onakve ljude, pa sad možda to nije dobro za tebe, možda to jeste dobro za tebe. Ja sam nekako izvlačio ono što smatram da je pozitivno za mene i što utiče pozitivno na mene. Čitao sam neke knjige koje nisu nikakav utisak ostavili na mene, a čitao sam neke koje su prosto dugoročnije osvestile neke stvari i prosto meni pomogle da drugačije gledam na život. Jedna osoba koja mene mnogo inspirisala, koja me naučila neke stvari jeste Siniša Ubović. Ne znam da li si čuo za njega i da li znaš njegov rad, ali u svakom slučaju nekako da on me inspirisao da neke stvari pokrenem, da drugačije razmišljam, da raščistim neke stvari vezane za prošlost. Znaš, mislim da mnogi ljudi imaju problem sa time što im je neraščišćena prošlost. I kad god upoznam, bio sam sad nedavno na nekom kampu na Tari, upoznam ljude za koje shvatim da žive u prošlosti. I to je tako šteta, da tako kažem, jer vidim u njima ogroman potencijal, ali vidim da su oni zapravo ne s jednom, nego sa obe svoje noge u prošlosti i da imaju mnogo nerazrašćenih računa, da tako kažem, iz detinjstva i vezano za roditelje i vezano za najrazličitije neke situacije. Zapravo je to jedna od najvećih boljki, da tako kažem, ili grešaka možda koje ljudi imaju. Ja sam uspeo uz neke sinjične savete, ali ne znam, možda se to desilo kasnije i samo da nekako ostavim prošlost iza sebe. Mogao bih ja sada ti ispričam najtužniju životnu priču, znaš. I svako ima svoju percepciju nekih događaja. Nedavno sam pričao sa jednom svojom drugaricom i ona kaže, ali znaš ti šta se meni desilo u prošlosti, to mi se desilo i to, i onako, to jeste nešto drastično. Ali ja sam njoj rekao, ali kao, okej, sve mi je jasno, nije bilo to uopšte lako, ali kao nije ošte toliko teško otarasiti se prošlosti. Znaš, ljudi konstantno misle to je jako teško. Ići ću sada jako psihijatra i psihoterapeuta i naredne 3 godine mi moramo da pričamo o tome da bi ja prevazišao to. Ja lično mislim da je dovoljno onako, sad mi pada na pamet, onako drastičniji primjer, uzmete jednu vaznu veliku, ovako razbijete i kao, i to je to. Kreće sada na novi neki moment. Mislim, naravno, sad ja pričam iz svog ugla i naučio sam to da nekako meni je možda uz svoje znanje i moj temperament i moj način života lakše da te neke stvari uradim. Nekim ljudima je teže, ali ja pokušavam da nešto onako, kad uvidim da je to tako, da nešto drastično samo da ih prodrmam onako što je moguće jače, ne bi li počeli da žive u sadašnjosti i možda okrenuli se ka budućnosti, ka nekim ciljevima, jer mnogi prodangube silne godine samo zbog tako nekih situacija iz prošlosti koje ničemu ne služe. I ono što sam osvestio jeste da mnogi ljudi imaju tako nerazjašnjene račune sa roditeljima. Ja, na primjer,
živim u jednoj divnoj porodici, mogu da kažem, ali nije ni tu bilo sve savršeno, naravno, i u nekom periodu sam zamerao nešto svojim roditeljima, ali onda sam samo shvatio zaista ono što stvarno i mnogi kažu, pametni ljudi, moji roditelji su prosto činili ono najbolje što su znali u tom momentu, ja stvarno više nemam nikakvu gorčinu zbog nečeg iz prošlosti pre 20 godina da im zamerim. Mislim da je to zaista jedan od važnih recepata u životu možete da se orijentišete na sadašnjost i budućnost na najbolji mogući način, ukoliko niste toliko vezani za prošlost. Baš je to zanimljivo koliko ljudi provode vremena u prošlosti, čak mnogi provodi u budućnosti, a najmanje onih koji su tu, sada, ovdje, i stvaraju nešto iz sadašnjeg trenutka. Jeste. Stvarno jeste, mislim, moram priznati da ja nekada pomislim kao da sam možda previše orijentisana na neke planove i tako dalje, da li ono, hajde Milane, gledaj samo, gledaj oko sebe, prožimaj se sa nekim ili u prirodi i tako dalje. Ponekad se uplačim, moram ti priznati, Leone, da sam zavisan od određenih ciljeva i projekata koje treba da realizujem. I to jeste nešto što na čemu pokušavam da radim, da živim što više u momentu, jer dešavalo mi se u životu da završim nešto što sam mnogo želeo i da zapravo ne osjećam preveliku satisfakciju. Evo, možda neki tvoji gledaoci mogu da prokomentarišu, upravo to mogu da mi daju neki savjet. Ja radim na tome da zapravo nemam život koji će samo biti od projekta do projekta i neće prosto zavisiti moja sreća od ispunjenja narednog cilja. Već zaista nekako da se radujem najrazličitim stvarima koje su evo sada tu. Uspevam u tome, ali rekao bih, da ne bude sada da sam ja neki najsavršeniji ovdje, ne baš u potpunosti, zaista bih u narednom periodu volio više da radim na tome i nekako imam nekad osjećaj da sam kao neki hrčak u nekom nekom točku, jer vrlo često mi se desi da kažem znaš kako, sad ove nedelje ne mogu, ali ponedeljka može sve. I onda dođe ponedeljak i ja kao, ili kao kažem, od ponedeljka ću lakše. I onda dođe ponedeljak i kao, opet su neke obaveze. Ali osvestio sam to, mislim da je važna stvar, prosto da se određene stvari osveste i da bi mogli da radimo na tome. Tako da pokušavam da radim na tome da mi ne bude sve od sljedeće nedelje, nego danas već. Iako je važno, možda i suštinski važno i najbitnije biti u sadašnjem trenutku, jer tu je sve što je ovdje tu i postoji, koliko je važno i imati ciljeve? Ja mislim da jeste, zaista. Nekako to je nešto što mene održava ipak u životu. Zato što i ciljevi koji sebi namećete, da tako kažem, odnosno koji kreirate, prosto govore, da tako kažem, o vama i vi kreirate tu neku svoju onda svrhu i kroz te neke ciljeve. Da li su to neki mali ciljevi ili veliki, ali ono što sam naučio negdje da umem sebi i da zadam velike ciljeve, da tako kažem. I potpuno nisam naš zavisan da moram sad baš da volim ja da ostvarim i taj veliki cilj. Ali sam shvatio u životu da nekako kad stavljaš male cilje, onda stalno, znaš, nekako krećeš se u tom nekom nivou. Kad staviš veći cilj pa stigneš i do pola, da tako kažem, opet je to mnogo veća stvar nego da si onako bio u toj nekoj čamotinji. Tako da, ali nedavno sam baš na društvenim mrežama napravio neku svoju listu ciljeva do kraja godine. Onako, nije baš ciljeva, nego nekih želja, da tako kažem. 20 želja sam stavio na jedan papir. I shvatio sam zapravo, Leone, koliko mi je nekako bilo zanimljivo dok sam ostvarivao te ciljeve i eto, nisam još ostvario sve, ali idem ka tome. To su neke manje stvari, neke zanimljive stvari, neke koje sam dugo želeo, nisam, shvatio sam koliko mi je to obogatilo život u posljednjih nekoliko mjeseci, jer sam se radovao svakom ostvarivanju tog cilja, jer sam se radovao da ostvarim te neke stvari koje sam dugo onako želeo, a nisam odvojio vrijeme za to. I zaista nekako bih preporučio čak ljudima da, ok, imamo te velike ciljeve, možemo to da zapišemo, možemo da radimo na tome na različite načine, ali i neke male stvari koje onako dugo žele da urade, da zapišu i daju sebi rok čak. Ok, neće ništa strašno biti ako ni ne urade to, ali znate, jedna od velikih boljki svih nas jeste odlaganje. Odlažemo konstantno nešto. I ja sam, na primjer, želeo da naučim da klizam. Što ja to nisam uradio godinama?
I evo, ovih dana sam krenuo na klizanje i nekako se osjećam baš lijepo i nisam još 100% naučio, ali nekako do kraja godine sam sebi dao rok da to baš bude jedna od stvari koje ću ostvariti i između ostalog, da tako kažem. Znaš, mislim, pričamo tako o tome ili gledamo na filmu, kako bi bilo otići na aerodrom, ne morate na aerodrom, kao neko sad reći, ja nemam para da odem na aerodrom, evo odite na autobusku stanicu. I da odete na aerodrom i da kažete, evo, koja je prva destinacija slobodna, ja idem sad tamo. Ništa ne znam o tome, imam ja ruksak. I ja sam tu radio jedan dan i završio tako, otišao u 5 ujutru na aerodrom i završio već oko 10 u Stockholmu. Mislim, ja ništa nisam znao o tom gradu i to je tako bilo jedno divno iskustvo. Usudio sam se da odem sam na jedno putovanje i da upoznam neke nove ljude, da upoznam jedan novi grad. Bio sam tamo 3 dana i to je bilo jedno fantastično iskustvo, zaista, koje bih preporučio ljudima da se ne plaše. Ok, ako neće sami, evo nek ode sa nekim, odu sa nekom dragom osobom. Ne moraju da odu ni tako, eto nas lepo, mogu isplanirati samo brzo, ajmo brzo. Evo, danas isplanirate za 3 dana. Može to da se uradi, zaista. Nekad tako provedemo život u čamotinji, meni je jako žao. Ljudi koji nisu izašli iz svojih gradova, koji nisu izašli uopšte iz svojih ulica danima i godinama. Da, ima mnogi. Čitao se bogatstvo krije. Mislim, ako neće da idu u Stockholm, evo nek idu po Srbiji ili Bosni i Hercegovini, ili toliko divnih ima mjesta koje nismo vidjeli, nažalost. Da, da. Divno je što si pomenuo baš ovo oko ciljeva, koliko je važno imati ciljeve i koliko je važno stavljati malo veće ciljeve, odnosno neke koje tebe unose u novijeg tebe. Jednu divnu knjigu bi ovdje preporučio, a to je Donald Trump i Bill Zanker, Razmišljaj na veliko i rasturi u poslu i životu. E pa verovatno ja sam pročitao tu knjigu. Jel da je zanimljiva? Jest. Mislim, kad pomenemo Donalda Trumpa, verovatno se nekima digne onako kosa na glavi, ali ja sam godinama bio njegov veliki fan. Prije nego što je počeo priznati svoju političku karijeru, pročitao sam sve njegove knjige. I zaista, mislim, sad možda nekom zvuči čudno, ali od tog čovjeka može da se nauči mnogo šta. Posebno kad je i biznis u pitanju, tako da jeste zanimljiva knjiga i zanimljive su i druge Donaldove knjige koje su pre tog političkog perioda, moram priznati, na koji način je kreirao određene stvari, zadao sebi ciljeve i šta je se uspevao. I moram ti priznati, kada govorimo o tome, zaista, čitajući njegove knjige i slušajući audio knjige zapravo, najčesto se dešalo, ne mogu da pronađem kopiju uopšte, pa sam pronalazio na internetu audio knjige njega i tih njegovih partnera i prijatelja sa kojima je pravio knjige. Kad se on kandidovao za predsjednika, ja sam pomislio, Bože, kao zamisli to ostvari, pošto sam toliko čitao šta je se ostvario, kao zamisli to ostvari. Onda kada je pobjedio, ja sam bio u fazonu, taj čovjek može sve. Nažalost, nije mi se dopalo baš to kako je on vodio Sjedinjene Američke Države te 4 godine, ali dobro, to je sad druga tema. U svakom slučaju, ipak, eto, ko želi da pročita, super preporuka, zaista. Da, da. Evo, kad smo kod knjiga, Koje su tvoje 3 najdraže knjige i koje su na tebe najviše uticale? To mi je sad pitanje, znaš, neka tako kao neko kad mi kaže koja ti je omiljena pesma ili anegdotu, neko da ispričam, ja se pogubim, moram ti priznati. Ali neki ljudi tako to istopa i kažu odmah te knjige. Iskreno, sada ti trenutno ne mogu reći koje su mi najomiljeniji, ali evo mogu ti reći neke koje sam čitao u posljednjih 2 mjeseca, a koje su na mene ostavile dobar utisak. Na primjer, svidjela mi se knjiga Pojedi tu žabu, čini mi se zove. Ja pročitam knjigu bukvalno i sutra zaboravim kako se zvala. Pojedi tu žabu, čini mi se da se zove. Svakako kad pitate za žabe u biblioteci, znači da je ta knjiga. Zato što ona govori o tome prosto, u najkraćem da tako kažem, o tome koliko, bar iz moje percepcije, koliko nekad pravimo tako big deal i odlažemo određene stvari koje bi bile super da se posvetimo, a zapravo kad odlučiš i budeš u fazonu, ajde to da uradim odmah, lakše je sve ostalo. Nedavno sam bio, pomenuo sam taj kamp na Tari i onda su u jednom trenutku rekli, bile su neke razne vežbe, sad da ne pričam o tome, ali pričao sam sa čovjekom koji je vodio taj kamp i on je rekao, evo Milane, sada je volio bih da ti pomisliš na neke stvari tako i da vrištiš. I ja razmišljam, pa meni se uopšte ne vrišti sada, iskreno. Ili kao malo mi je polu neprijatno da vrištim sada tu pred tim čovjekom.
Ali s druge strane, šta sad da pravim veliku filozofiju oko tega, toga? Zapravo ja tako pričam s njim, on kaže, pa dobro, mislim, možete i okej, okay, ako ti ne odgovara danas, možete i sutra. Ja sam u fazonu, čemu sutra? Ajde, okej, okay, da izvrištim to. Možda nešto dobro dođe iz toga. I zapravo sam ono, u roku od 15 sekundi jako lepo izvrištao, orila se cijela, ceo taj kompleks, ali u svakom slučaju, setih se za te priče. Tad sam pomislio kao, ljudi često filozofiraju mnogo stvari i kao prave kao, ne znam, veliku stvar od toga, a u stvari, ajmo, pojedi tu žabu. E, to sam fazonu. Mislim, sad se setih toga. Takođe, Mary Forleo je napisala jednu knjigu novijeg datuma, zove se Sve je rešivo. I jako ona to lepo posložila, onako, ona jopsuje u toj knjizi, volim što je onako životna, da tako kažem, nekako u skladu sa ovim vremenom, ali opet i vrlo mudra, sve je rešivo i zapravo to je jedna od knjiga koja mi se onako, čini mi se da će mi se ta rečenica, će mi ostati dugo, jer već u dve, tri situacije u kojima sam onako bio malo poločajan, da tako kažem, desi se i to i kod mene, sam pomislio, udahni duboko i kao sve rešivo. I onda zaista, kad to sami sebi kažete, nekako se malo vratite na neki, kao malo se kao resetujete, okej, okay. I onda kao, hajde vidimo koji su načini, šta da uradimo i šta je najgore što može da se desi, a šta je najbolje da može da se desi. I eto, kad pričamo o nekim knjigama koje će mi zauvek ostati onako kao omiljena, nisu sad nužno o ličnom razvoju, Hiljadu čudesnih sunaca i Lovac na zmajeve, ja volim Haleda Hosseini, ja mislim da se tako zove autor, i te dve knjige njegove su mi zaista divne, pročitao sam nedavno Kad planine odjeknuše, tako mi se čini se zove, ali ove prve dve su mi nekako mnogo bolji utisak ostavile, eto. Imaš i ti svoju omiljenu knjigu, jesi pričao to ljudima? Nisam, ali ću to ostaviti možda za neki... Dobro, ali ja ću te posle pitati da mi kažeš neku preporuku, pošto jedna od želja ovih koje sam stavio da pročitam do kraja godine 10 knjiga, pa sad radim na tome, evo, na petoj sam. Mogu ti reći da mi je malo izazovno to i da mi je malo razočaravajuće što mi je toliko izazovno da pročitam 10 knjiga za taj period od 3 nešto meseci, zato što prosto za sve nekako nađem vremena, a za to da čitam i da sedim i da se skoncentrišem mi je teže malo, ali sam apsolutno rešena nekako da uđem u trening što se toga tiče. Ako je to u pitanju, mogu ti reći jedno i preporučiti. To je od našeg divnog i dragog profesora Vlajića, na čijem smo predavanju jednom išli. Knjiga se zove Tesla, čovjek anđeo. Bravo. Pa veruj mi da ću kupiti bukvalno. Da. Ako mi dozvoliš, ja ću ti je pokloniti. Ja, pa hvala ti mnogo stvarno napred, ali moraš da požuriš onda u decembru bar da pročitam. može, obećavam. Eto, a nadam se, ja ću preneti onda svoje utiske svakako i drugim ljudima. Može. Šta bi mogao reći o duhovnosti? Šta je za tebe duhovnost? Znaš kako, Leo, nisam neko koji sada smatra da ima mnogo mudrosti da kaže o duhovnosti, nažalost. Verovatno, i čini mi se nekako da će se to još više razvijati kod mene, iako ne mislim da nisam duhovan, da tako kažem, ali čini mi se da će se to još više razvijati u narednim godinama. Kada pričamo o duhovnosti, uvijek mi padnu na pamet neki ljudi koji su iskusniji mnogo. S druge strane, to ne mora biti tako, zaista. Smatram da i neki mladi ljudi mogu biti dovoljno iskusni, dovoljno mudri čak. Kada govorimo o duhovnosti, ja nekako to, malo mi pada na pamet jedna reč, a to je mudrost. Iz nekog razloga. Možda to ne mora nužno da bude tako, ali ja sam neko ko je, da tako kažem, nisam neko ko se moli svaki dan, ko svaki dan ide u crkvu, ali rastao sam u takvoj porodici da je to nekako bilo takođe važno i da imamo u glavi postojanje Boga i da neke moralne načela koje imam sebi postavljena zapravo su povezana sa verom, sa Bogom i tako dalje. Čini mi se da trenutno ne bih previše ulazio u mudrovanje vezano za tu temu, jer bih prepustio to nekim ljudima koji mogu mnogo više da kažu o tome. Ono što definitivno mogu da kažem jeste da osjećam se veću potrebu za nekako posmatranje sebe i ja duhovnost nekako takođe povezujem i sa možda nekim
osamljivanjem, istraživanjem malo i sebe, ali i povezivanjem sa verom, sa Bogom. Eto, to su neke stvari koje ti ja mogu reći, ali vrlo verovatno neko ko bi, koji sada, koji ima mnogo više da kaže o tome po ovim mojim rečenicama, može da shvati da tek treba da učimo tome možda. Tako da, eto, ja sam neko ko zaista, kad imam o čemu da kažem i kad sam to iskusio i kada mogu da dam savjet, želim to da kažem. Kada govorim o duhovnosti, ne mislim da nisam u tome, ali čini mi se da baš ne mogu previše da kažem pametnih stvari, pa sada ne bude da pametujemo sve. Da. Pošto si baš pomenuo molitvu, imao si sigurno susrete i iskustva sa meditacijama i sa molitvama. Šta bi mogao reći, šta je za tebe meditacija, a šta molitva? Znaš kako, tek sam nedavno pročitao o tome da neki ljudi koji su povezani sa verom i tako dalje, sa crkvom, nisu za meditaciju. Meni je to bilo jako zanimljivo, zato što ja godinama slušam od mnogih nekih učenih ljudi koji su napredali u životu, da koliko meditacija pozitivna, da tako kažem. Ja nisam, moram ti priznati, uspeo potpuno da nekako se uživim u meditaciju, nažalost. Mislim, nažalost, ili možda neko će reći dobro je da nisi, ne znam. Ali prosto imam neke svoje načine da onako se resetujem, da izvršim neku introspekciju. Možda je to neki vid i meditacije. Kada govorimo o molitvi, moram priznati da to ne radim često, ali imam zaista momente. Nažalost, nekad pomislim, Bože Milane, kako nije to okej što se setiš molitve kad ti nešto treba. pokušavam da vežbam i tu zahvalnost i sve to što je takođe vezano za neku vrstu povezanosti sa molitvom, ali moram priznati da umem da se molim kada sam u nekom teškom trenutku. Trebalo bi se pomoliti, pretpostavljam, i kada nam je dobro, tako da svakako radim i na tome. Ali sad da ti napravim neku paralelu između meditacije i molitve, ne bih mogao preveliku. Lično za mene to je drugačije, zato što ja u molitvi nekako više osjećam tu povezanost sa Bogom, a u meditaciji više sa sobom, ali ko zna, neko bi rekao, pa to ti je isto, ne znam, evo, ne znam sada šta da. Ti misliš o tom. Ali lijepo što si podijelio to iskustvo, jer svako ima neko svoje lično iskustvo i doživljaj, da. Leone, pošto je meni malo zahladnilo, a da ne bude ono, znaš, da trpiš, u životu ne treba trpeti. Kad ti nešto ne valja, nemoj da trpiš, to je moja poruka, pa da se ja obučem malo. Ova jesen je, mogu te priznati, meni bila jedna od najlepših jeseni kad je to posmatranje prirode u pitanju. Mm-hmm. Bio sam dosta u prirodi, bilo je lepih dana i baš mi je drago što smo danas u prirodi, ali evo, promijenilo se vrijeme od našeg početka razgovora, tako ne znam koliko dugo pričamo, ali eto, bukoh ja kaput. Da, nepredvidiva je jesen. Da. Koliko je važna zahvalnost? Jako, to ti odmah mogu reći, zaista. Mislim da to nisam toliko osvestio dok sam bio mlađi, međutim, upravo to nekako osvješćivanje zahvalnosti i vežbanje zahvalnosti, nekako čini mi se da je to također i vežba da shvatiš na čemu si sve zahvalan, vrlo pozitivno može da utiče na naše živote. Jer ako se osvrnemo na to na čemu smo zahvalni, zapravo čini mi se da se vrlo često bolje osjećamo, jer vrlo često sve ono što nam je dobro u životu nekako olako posmatramo i kao to nam se nekako podrazumeva i kao sve je to okej. I često mi se desi da umem onako da sedem i da zapišem na čemu sam zahvalan. I na najsitnijim stvarima i na onim velikim. Najčešće kao okej, zahvalili smo zato što smo zdravi i tako dalje, ali ima toliko različitih stvari zbog kojih smo zahvalni. Zahvalan sam što sam imao kaput da obučem sada, jer kao da ga nisam poneo ne bi se obukao, dobro, ne bi umro. Ali u svakom slučaju, ne znam sada da li sam dobro obukao, ali hoću da kažem, zaista smatram da je zahvalnost važna i da je vežbamo. Jer niko nas ne uči to također, znaš, niko nas ne uči, ajde razmisli na čemu si zahvalan. A mislim da je to, možda bude dragoceno da osvestimo koliko zapravo dobrih stvari imamo u životu. Tako da, eto, to je mog odgovora. Da. Kad bi
bio neko, da kažem, na čelu vlasti ili kad bi bio u mogućnosti i u moći da promijeniš nešto u svojoj državi, ali i u svijetu, te dvije stvari, šta bi to bilo? O, to su ti baš krupna pitanja, sada se osjećam kao na izboru za mis. Znaš kako, prva stvar koja mi pada na pamet kada govorim o našoj zemlji i našem regionu uopšte jeste obrazovanje. Na svjetskoj sceni, zaista mislim da je poražavajuće što toliko stvari su napredovale u celom svijetu, a zapravo učimo iz istih knjiga kao pre 30-40 godina i na iste načine možda. Mislim da, baš to nedavno sam čitao o tom kako Elon Musk otvara neku školu, tako dalje, mogu svašta ljudi misliti o njemu, sad ne ulazim u to, ali prosto volio bih malo da na inovativniji način učimo decu o najrazličitim stvarima. Pomenuli su u jednom trenutku duhovnost i s druge strane i te materijalne stvari. Ja nisam neko ko to potpuno razvaja i kao da to treba da bude kao čovjek za jedno ili za drugo. Mislim da je potpuno okej kombinovati, da tako kažem, izvući najbolje iz obe stvari. Ali kad pomislim na obrazovanje, tu pomislim također i da bismo mogli da učimo mnogo više o sebi, o psihi, o tome kako da budemo bolja verzija sebe, s druge strane da učimo te neke stvari kako da se snađemo u životu bolje, da učimo o financijama na kraju krajeva i o nekim korisnim stvarima, o štednji, mislim, ne znam, sad pada mi na pamet različite stvari, a ne da smo samo skoncentrisani na te jedno te iste predmete, jedno te iste stvari koje ljudi uče i u 2021. godini, a koje su učili, ne znam, 60-ih, 70-ih godina. Tako da, znam da je to sada nije neka priča koja je tek tako lagana za implementirati, ali okej, ništa nije previše lagano za implementirati. Tako da, eto, ako govorimo o toj jednoj stvari, čini mi se i kod nas i u svijetu, ja bih radio na tom, mislim, sad mi je zanimljivo to da razmišljam ošte na takav način, ali zaista čini mi se da bih radio na tome da mlade naraštaje učimo i smjeravamo na drugačiji način da budu što bolja verzija sebe, jer tako čini mi se da bismo i bili bolji kao društvo. Šta je to što bi volio vidjeti u svjetskim razmjerama, u svijetu? Koja bi to promjena bila koju bi ti da si u moći napravio? Je li vam smeta ovi šumovi? Vidjet ćemo. Ne znam sad ovo. Znaš kako, ja sam neko ko voli tehnologiju i nisam, znaš, neko kaže jao, tehnologija nas je uništila i to vezano za duhovnost i kao prosto ne možemo se posvetiti duhovnosti i tehnologijama, ali ja volim te sve stvari. Kada govorimo, na primjer, o tome, mnogi ljudi, mislim ne o tome, nego uopšte, nekad kažu kao bi se, u kom bi ti periodu volio da živiš najviše. I sad ljudi kažu, pa ja bih volio da se vratim u, ne znam, 50. godine, 60. ili šta god, a ja bih volio da živim u budućnosti. Mislim, kad bih mogao, volim da živim u sadašnjosti, naravno. Ali ja bih volio da zavrim kako će to biti 2200. godine. Možda zašto sam radoznao ili kako god, ali prosto volio bih da zaista, sad zaokružim ovu priču da ne idem previše široko, ali nekada mi bude poražavajuće što smo kao ljudska vrsta nekako uradili od ove planete. Iako imamo tu tehnologiju, volio bi da nam tehnologija posluži i da pozitivnije utiče i na ekologiju i na te neke druge stvari. Čini mi se da bi moglo mnogo više da se radi na tome da i sama tehnologija i mi kao ljudi bolje utiču da očuvamo ovu našu planetu. Mislim, sad to zvuči tako kao malo utopijski, možda i kao ja, ono stvarno što bi Misica rekla na izboru, ali eto, to je jedna od stvari koja mi pada na pamet, zato što smatram da smo nekako mi kao ljudska vrsta u mnogim stvarima napredovali, u mnogim stvarima zapravo i nismo mnogo, i još smo toliko neiskusni i bude mi poražavajuće da iste stvari radimo kao pre 1000 godina i dalje i danas. Da, da. Evo za kraj imam još dva pitanja, a to je šta misliš, zašto tebe ljudi prate? Znamo da si mnogo gledan i da si u javnom životu i da te mnogi vole i prate. Šta misliš, koji su to razlozi? Znaš kako, ja mislim da ljudi, mislim sad ovo možda će malo zvučati čudno nekome kao ja, kao previše sada da tako pričam, ali
Mislim da ljudi u mene vide nekog, često mi to pišu, pa sam tako i zaključio, da vide nekog prijatelja koji bi baš bi s takvim volio da se druže, kao. Naravno da ja, ja imam svoje neke žute minute, mislim, također. Ali, ja smatram da sam dobar prijatelj svojim prijateljima i onda mislim da to ljudi prepoznaju i prosto da im vrlo često fali neke pozitivne energije, da im fali malo radosti, da im fali malo više osmeha. Ja umem to da prenesem često mislim uživo drugim ljudima, a i na tim društvenim mrežama i da možda tako nekad vide kao joj, on mi je simpatičan, kao eto, baš bi se družio s njim, šta li on radi. S druge strane, svjestan sam da me prati dosta ljudi koji nisu, nažalost, u mogućnosti da urade neke stvari koje ja radim i da im je zanimljivo to gdje sam otišao, gdje sam otputovao, šta sam uradio, kakve sam to želje stavio na taj spisak i kako ja to rešavam laganice. A zapravo, znaš, kad pričam o tim željama, uopšte nije toliko u stvari jeste laganice, s druge strane nije laganice. Ja bih volio da zaista ljudi malo se više odvaže da oni urade te neke stvari koje smatraju da ja radim laganice, a nije toliko teško ni da oni urade. Tako da sve to što čini mi se zbog čega me prate, negde i kako im se čini da je moj život zanimljiv i tako da je šarenolik i da je sadržajan, ja mislim da i oni mogu isto da to implementiraju u svoj život. Eto, možda kad bi im bio uživo prijatelj, stvarno, možda bi im uneo malo više toga u živote i zaista jesam neko koji svoj prijatelj onako malo gura, ajmo da prošire vidiko, da nešto urade. Tako da ja ti sad proširih priču, ali mislim da je to možda ta neka energija koja provejava i prosto, znaš, ljudima je više dosta da gledaju neke negativne priče ili neke dramatične situacije. Gledao sam pre neki dan, poslao mi je neki snimak iz nekog realitija, sad moram da pomenem i to. I vjerujem, ja sam se onako, kao gledao sam, tu su nešto tukli, bukvalno neke dve devojke. Ja sam bukvalno, toliko sam napet bio, nešto me preplavilo me neki negativan osjećaj. Znaš, s druge strane sam znatiželjan kao da gledam to, s jedne strane osjećam poplavu nekih negativnih emocija. I onda, eto, da se vratim onda na mene, kod mene tako vide neke onako optimistične priče i kao smijeh i zabavu i mislim da im je to neki razlog zbog čega gledaju baš mene na tom Instagram profilu gdje najviše to i predstavljam. Da, i vjerujem da mnogi baš uživaju u svemu što prenosiš. Za kraj, evo, kada bi imao priliku obratiti se cijelom čovječanstvu, koja bi bila tvoja poruka? Jao, Leone, pa ovo je jako onako široka pitanja, trebao si da me pripremiš. Meni sad ti kad tako nešto pitaš, mene uvijek zanima šta bi ti rekao, ali dobro, sad sam ja pred kamerama. Ja volim sa Leonom jako, mislim, ja sad hoću da kažem ljudima, s Leonom jako volim da pričam, zato što me uvijek iznenadi kako tako mlada, tako nekako lepe poruke ima. Šta bih rekao čovečanstvu? Da. Pa, znaš kako? Mislim, ako pričamo o čovečanstvu, opet kad bi se obraćao, evo mene sad gleda uvek jedinka jedna, znaš. I kad bi se i obratio na nekom najvećem svjetskom mediji gdje gledaju svi, opet bi se prosto obraćao također i pojedinačno ljudima. A to je da jednostavno zavire malo više u sebe, da spoznaju sebe, da shvate šta bi to bilo, kako da načine sebe najboljom mogućom verzijom, da tako kažem. I onda da prosto vide kako mogu i da šire, da tako kažem, neku dobrotu ili pozitivizam. Da li je to sad izmišljena reč? Ne znam ni sam. Ali u svakom slučaju, nekako čini mi se da nam svima treba malo više dobrote i svima nam malo više treba nekih pozitivnih misli pojedinačno, a onda nekako i da proširimo na ostale, ne bili smo bili malo srećniji, jer znaš, kao poenta je da budemo srećni dok to živimo malo ipak vremena na ovoj planeti, za nekog malo, za nekog mnogo, tako da eto, to bi možda bila neka prva poruka koju sada razmišljam, a da znaš, ipak za tako nešto bi bilo dobro da onako malo razmislim pa ispišem. Pripremaju se oni veliki govornici i uvijek se zadivim kad ljudi onako iz topa kažu nešto tako značajno, ali eto,
Onako kad sam je uhvatio nespremnog, ja se nadam da je ovo zadovoljavajući odgovor. I smijete se ljudi, evo za kraj smo se nasmijali, Leon i ja. Zar nije poenta svaki dan se malo smijati i pronaći razlog? Evo čovečanstvo, drago, pronađite razlog da se smijete malo više. Eto, da. Evo divno, hvala mnogo od srca za svo vrijeme. Ponovo me obasjalo sunce na kraju. Da, baš tako. Baš zato što i širiš svjetlost. Eto, danas smo malo izbiljili priču u nekom momentu, ali se zaista nadam da je to bilo inspirativno nekom. Ja sam neko ko ume da, pričao sam o tom optimizmu, o osmesima i svemu, ali danas se malo i ozbiljih. Međutim, opet pričali smo o nekim malo izbiljnijim stvarima. Ja se nadam da će ljudi možda u nekim komentarima ispod i napisati svoje viđenje i da će možda meni dati neki savjet za neke stvari za kojima sam zastao u ovom intervju i nisam baš potpuno odgovorio. Ja volim ljude, volim da čujem njihovo mišljenje i eto, drago mi je da sam danas bio ovdje. Veliko hvala Milane još jednom i do sljedećeg susreta. Imaj savršeno zdravlje i vedro raspoloženje. Hvala ti mnogo, pozdrav za sve.